Dobro večer svima. Čestitke moje ekipi na velikoj pobjedi u ovoj utakmici. Također čestitke domaćinu na jednoj tvrdoj muškoj utakmici. Ekipa Radničkog ekipa dosta iskusnija od nas. Promijenila je trenera, što se vidjelo na terenu, odreagovali su momci jednom čvrstom utakmicom. Naš kvalitet igre nije bio odgovarajući svih 40 minuta. Međutim, kad smo digli nivo koncentracije i agresivnosti, došli smo do nekog povoljnog rezultata i uspeli da završimo utakmicu na najbolji način. Na nama je da nastavimo da treniramo, da se borimo i da se spremamo za sledeće jako bitne utakmice. Hvala. Zoviš me. Izvinjavam se. Ništa. Čestitke igračima obe ekipe na velikoj borbi, pogotovo u drugom poluvremenu. Čestitke mojim igračima na veoma važnoj pobedi, ali sigurno nismo naivni da pomislimo da smo ovom pobedom uradili nešto epohalno. Jednostavno, ova pobeda koja nas drži, kažem, u igri za naš primarni cilj ove sezone, to je opstanak. Tako da još jednom sve čestitke mojim igračima. Što tiče same utakmice, dva poluvremena smo videli, u prvom poluvremenu igrači Radničkog su malo mekše ušli u utakmicu. Mi smo to iskoristili, kontrolisali većim delom prvog poluvremena i igru i rezultat. Mislim da je rezultat treba bude ubedljiviji u prvom poluvremenu na našu stranu, ali pravili smo neke greške, bili smo nedisciplinovani u nekim situacijama i jednostavno nismo to još više materializovali u odnosu na ovih 8 poena razlike u drugom poluvremenu. Već u drugom poluvremenu ekipa Radničkog, koja je preiskusna, prečvrsta, je shvatila da im je biti ili ne biti. Ušli su bukvalno u meso. Mi smo do 2-3 minuta pred kraj treće četvrtine postigli samo 4 poena. I onda je Šinik nekim važnim poenima uspeo da nas malo vrati u život. Posle toga smo se malo sabrali u četvrtoj četvrtini. Shvatili smo da moramo da odgovorimo istom merom. I u tom periodu i Đorđević sa jednom veoma važnom trojkom nas vratio u igru i na kraju, kažem, u igri nekih živaca, gde su oni igrali bez visokog igrača i mi smo ostali bez visokih igrača, jer su nam svi visoki igrači imali 5 penala, osim, ja mislim, Todorovića. Nije ni bitno. U svakom slučaju, kažem, eto, najzad jedna utakmica na jednu loptu prešla na našu stranu. Posle 7 poraza na jednu loptu, najzad se i nama, smehalo sreće, ali mislim da smo je na ovoj utakmici zaslužili igrom od početka kako treba. Jedino je tu, kažem, treće četvrtine, 7-8 minuta treće četvrtine nije bilo valjano. Oni su nas stvarno svojim kvalitetom i čvrstinom izbacili potpuno iz svega. Ali često, kažem, ovim igračima su uspeli ipak da se vrate u utakmicu i da ostvare nam važnu pobedu. Nas čekaju dve utakmice kod kuće protiv Zdravlja i OKK Beograda. Potpuno iluzorno napominjati njihovu važnost. Nadam se da će igrači biti spremni, jeste velika potrošnja, nam je ovo već peta utakmica, ja mislim, vezano, uvijek subota, sreda, ovo će nam biti 6. i 7. Moramo nekako da izdržimo ove dve utakmice, da se skupimo, kako znamo i umemo, da bi sebi dali šansu da u poslednjih 5 kola sami odlučujemo svoje sudbine. Ništa, mom prijatelju Filipu, Soceku i svim prijateljima u košarkaškom klubu Radnički, to su moji sportski prijatelji sa terena, stvarno ih veoma sve puno poštujem. Ovom prilikom i pozdrav i za bivše trenera Ivicu Vukotića, koji po mom mišljenju radio takođe odličan posao. Nažalost, pet nekih nesrećnih okolnosti, oni su izgubili neke utakmice na jednu loptu. Mu nije pomogao, ali, kažem, i Filipu želim se najbolji i on je, kažem, stvarno ga smatram prijateljem. I želim dosta sreće nastavku prvenstva. A mojim igračima, kažem, da se skupimo i da guramo ovo do kraja. Dobro večer svima, ovo je bila jedna od bitnijih utakmica za nas u borbi za opstanak. Igrali smo protiv ekipe Tamiša koja je imala u prvoj utakmici dve pobede manje od nas. Imali smo pobedu tu na gostujućem terenu, 4 poena razlike, oni su to na ovoj utakmici uspeli da nadoknade i da smanje samo na pobedu za ostatak. Trener je od nas zahtevao od prvog minuta da uđemo agresivno, da uđemo u bonus, da i u bonusu igramo agresivno, da ako treba svi izađemo sa pet ličnih grešaka, da pokažemo tu želju da osiguramo opstanak, bukvalno u ovoj utakmici. Mi prvih 8 minuta smo igrali bez faula, bez krvi, bez ičega. U drugom poluvremenu smo se probudili, ali očigledno da je to bilo kasno, ušla je nervoza i ekipa Tamiša je zasluženo slavila. Dobro večer.
dobro reči, čestitam Tamišu na, na zasluženoj pobedi. Mi bukvalno prvo poluvreme, sem u, u nekim segmentima u kojima smo postojali. Mi smo postojali, ovo ispalo kao da je, da je Tamiš iskusnija ekipa, ne mi. Mi kao jedna od najiskusnijih, možda i najiskusnija ekipa u ligi, nama ove stvari ne smije se dešavati. Dolazi neka nervoza bez razloga, taman kad uspostavimo neku dobru igru i mislim da smo, da smo svojim greškama i svojom nekom nervozom, da nas je to na kraju koštalo, koštalo pobedu. Čestitam Tamišu na, na pobedi, mi moramo što pre da, da bukvalno, bukvalno da se resetujemo. A bukvalno da se resetujemo, da krenemo od nule i da, i da u ovim kolima što nam predstoje, a vrlo nam je težak raspored do kraja, izborimo opstanak.